Poštovani gledalci, dobro jutro još jednom. Nastavljamo dalje naš jutarnji program i kao što sam najavila premijerno u emisiji Rano jutro, na moju veliku čast i zadovoljstvo, gospođa Bisenija Tereščenko, diplomirani slikar, master zidnog slikarstva, odsek mozaik. Bisenija, dobro vam jutro i dobro mi došli. Dobro jutro i vama. Evo sad smo prilikom pripreme za ovo gostovanje razgovarali na temu vaše biografije koja je zaista poprilično dugačka i opširna. Pomenut ćemo i vaše stvaralaštvo i neke stvari koje su možda i obeležile vašu karijeru kao slikara, ali ih bi voljela da krenemo od samog početka. Negde kada govorimo o umetnosti, talenat je svakako presudan, ali rad na sebi je nešto što je i tekako vrlo značajno. Kada ste vi, u kom životnom dobu ste otkrili da će umetnost i slikarstvo zapravo biti vaš životni poziv? Pa to se rođenjem stiče i kad si mali ti to ne otkrivaš, nego drugi otkrivaju, znači od vaspitačice pa nadalje su primećivali taj moj talenat i na toj način sam i ja počela da shvatam da to je nešto dobro i uživala sam u tome i tako sam i nastavila da u tom smislu, jer sam tu bila najuspešnija i da se tu i realizujem i to me najviše zadržavalo pažnju i tako da je to krenulo od jaslica. Od najranijeg detinjstva. Zaista. Ali evo, ono što je meni definitivno skrenulo pažnju dok sam čitala vašu biografiju, vaše stvaralaštvo, jeste nešto što se dogodilo pre nekih desetak godina, otprilike. Vi ćete objasniti kako je došlo do saradnje i kako je zapravo došlo do tako velikog uspeha. Ja ću samo reći da se vaša ikona nalazi u kabinetu predsjednika Rusije Vladimira Putina. Ja sam, pretpostavljam da je to na nekom zvaničnom mestu i na nekom zaslužnom mestu, zato što je to jedna jako lepa ikona Bogorodice sa Hristom, inspirisana Bogorodicom Vladimirskom, pa to je sad neka ruska ikona, Vladimir Vladimirska. Verovatno se sve nekako povezalo, a tada je tadašnji predsednik Srbije, gospodin Tomislav Nikolić. Tomislav Nikolić, dobro. Odlučio da, i opet igrom nekih okolnosti gde je već on bio upoznat sa mojim radom, da pokloni baš moj mozaik kao jedno reprezentativno delo koje predstavlja i našu kulturu i vrhunac naše umetničke veštine i da nekako na taj način to bude državnički poklon, što mi je bila velika čast. Velika čast, apsolutno i zaista veliki uspeh. Ali evo kada govorimo i o vašoj karijeri, o vašem stvaralaštvu, ponoveću još jednom zaista dugačka biografija. Na što ste, Bisenija, najponosniji? Malo je teško pitanje, znam, pogotovo mi novinari imamo te fore, ali... Mogu reći da sam ponosna što ste me vi sad pozvali. Tako da na te tačke gde se taj moj rad reflektuje u javnosti na pozitivan način, to je trenutak kad se ja ponosim. Sve ostalo je rad. Tako da imam dosta rada iza sebe i mozaika i slika. Ja sam završila likovnu akademiju, odsek slikarstvo. Ponosna sam i kad uradim neku dobru uljanu sliku. Ja sam se u mozaiku kao tehnici dosta istakla. Tu su i od minijaturnih mozaika do velikih mozaika od 30 kvadrata u komadu kao što su u Andrićgradu. Eto, to su neke tačke. To je nešto od primjera. Bisenija, da li je slikarstvo i generalno umetnost, ali posebno slikarstvo, da li je to svojevrsni beg od realnosti? Pa to je možda produbljena realnost. Kultivisana realnost koja nije nametnuta, gde ti nisi voajer, gde si ti stvaralac. I eto, to bi mogla biti jedna druga posebna vrsta realnosti koju mi sami istražujemo, kultivišemo, disciplinujemo
i da smo moći. Da smo Ali znate kako kažu, pogotovo za vaše kolege, slikare i generalno umetnike, kada se posvete određenom delu i odnosno realizaciji određenog dela, da li u pitanju knjiga, slika ili bilo šta drugo iz bilo koje druge oblasti, kada govorimo o umetnosti, zaborave na vreme, zaborave na hranu, zaborave na apsolutno čitav svet i apsolutno su u samo toj konekciji sa delom koje stvaraju. Da li je to istina? Da, to je jako specijalan trenutak, uzbudljiv, ispunjava i posle toga si, da kažem, i nahranjen neko vreme, kao da sam sebe akumuliraš lepim i osjećanjem opet i tog ponosa što si dostigao nešto. Znači, onda postaviš i sam sebi publika i zadovoljan si rezultatom ili nezadovoljan, ali već tad si stvaralac. To je jako, jako, to je stvarno divan trenutak. Ja kažem, stvaranje je vrhunac ljudskog postojanja. Da li kažem, da li sam negde čula pa usvojila, ali je to velika istina. Bisenija, je li istina ono što kažu i vaše kolege umetnici da vi nikada ne idete u penziju? Da, to je što se tiče slikanja. Sad balerinama i nekim drugim. Dobro, naravno, ali kada govorimo o ljudima iz vašeg domena i o piscima i možda čak i o novinarima, da je to nešto što će trajati tokom celog života, da je to vaša hrana i da je to nešto što vas definitivno održava u životu. Da, srećom to je tako i zahvalna sam činjenici da sam dobila baš taj talenat. Trudim se da očuvam dobro vid i da motoriku da održavam i onda će uz neku obogaćivanje mog kultivisanja moje lične percepcije i znanja i utisaka da to evoluira još više, još lepše. Sad sam kandidat na doktorskim studijama pa sam i to prilika da malo motivišem taj svoj rad u pozitivnom smislu i možda da napravim neke digresije na tom akademskom planu. Bisenija, govorit ćemo i o mozaiku kao svojevrsnoj užoj specijalnosti kada govorimo o vašem stvaralaštvu, ali pre nego što pređemo i na tu temu, moram da vas pitam, evo u ovom trenutku nas već je školska godina počela i sve se polako vraća u normalu, možda nas u ovom trenutku baš gledaju bake, deke, roditelji, da date svojevrstan savet svima koji u svom okruženju imaju decu i koji možda prepoznaju male umetnike, kao što su i vas prepoznali i vaspitači i vaše okruženje, da date savet kako da reaguju, kako da se postave i kako uopšte da primete da je njihovo dete apsolutno talentovano za ovaj poziv. Ja bi im preporučila, pošto se tu jako lome roditelji i vaspitači, da li da usmere mladog čoveka, dete na neku profesiju, da li da to bude merilo šta je potencijalno bolje za zaradu ili šta je to nešto što... U čemu će dete uživati? Iz talenta, u čemu bi zaista uživalo. Naši fakulteti pružaju, umetnički fakulteti, pružaju baš odlične uslove da se tih 5-6 godina života na najefikasniji način razvija taj talenat i da to dete uživa u tome. Sad, kad bi se u tome periodu i srednje škole, kao što sam ja završila neki medicinski zanat, recimo, da bi imala rezervnu profesiju, mislim da taj period školovanja pruža mogućnost da se osposobi mladi čovek i na nešto što je potencijalno upotrebljivo, što je neka baza društva i onda da se posveti nadgradnji sobstvene ličnosti. Ako bude u tome dobar ili najbolji, teži da bude najbolji u odnosu na samog sebe, onda će uvek uživati i to će biti prepoznato. Ali svakako savet roditeljima i svima koji imaju decu u okruženju je da slušaju dečije interesovanje i njihove afinitete i da u skladu sa tim i usmeravaju svoju decu. Da, njihove talente. To se vrlo brzo otkrije. Psiholozi to
takođe na tim konsultacijama otkriju talente i to da oni poštuju, da u tome, u tom smislu, u tom pravcu. Da isprate decu i da budu vetar u leđa, pogotovo kada govorimo o talentima, o umetnosti. Bisenija, evo, pomenuli ste, preći ćemo svakako, imamo vremena i da govorimo i o mozaiku, ali negde ste u vašem odgovoru nametnuli pitanje meni, a to je kada govorimo o toj zaradi i o toj finansijskoj satisfakciji. Mnogi se ne odlučuju da se bave ovim pozivom upravo iz straha da sutra neće moći da priušte sebi normalan život. Evo, vi ste primer i dokaz da to baš i nije tako i da svako ko zaista reši da bude najbolji u onome što radi, da će apsolutno imati apsolutno sredstava za normalan i lagodan život. Pa mogu da kažem da se dosta trudim, dosta radim. To je kontinuirani rad, vera u sebe, naravno, i ambicija. Nešto se tu sve pogodilo u moje ličnosti i taj talenat i sposobnost. Može da se kaže da može da se živi, ali nekad uporedim sebe sa nekim majstorom, molerom, keramičarom, pa vidim da možda malo bolje žive. Da i oni itekako lepo žive. Da, dobro to. Tako da su zanati odlična stvar. Jeste. E sad dolazimo do priče o mozaiku. Vi ste završili master zidnog slikarstva, odsek mozaik, pa da pitam evo odmah zašto ste se baš odlučili za tu oblast i koje su to tajne lepote mozaika? To je ponuđeno meni kao tehnika, to jest bila obavezna tehnika u okviru studija na četvrtoj godini. Tu sam se pokazala dobro i profesor me je pozvao da, profesor Radlović Đuro, me je pozvao da u njegovom ateljeu budem neka vrsta asistenta i tako. Tako da sam između ostalih još saradnika koji su mi tada pomogli, gde smo se zajedno razvijali uz nadzor profesora Radlovića. Tako da me taj poziv njegov usmerio i ta tehnika koju sam se tada susrela i nekako me je privukla, uvukla da sam dobila i nagradu fakulteta. Svaka vam čast. Svaka vam čast i evo za sam kraj ostalo nam je još par minuta da vas pitam što se tiče daljeg vašeg stvaralaštva i planova za neku blisku budućnost. Šta je ono što planirate i da li će Beograđani i svi posetioci naše predstavnice imati prilike možda da uživaju u nekoj lepoj izložbi? Izložba će biti na kraju mojih doktorskih studija, ako budem uspešno to savladala. A verujemo da hoćete. Da, najavljena izložba u Požegi. I sada se rade mozaici u mom ateljeu za crkvu u Nišu, crkva Svetog Vasilija Ostroškog. Eto, to je nešto što je sveže, što sada se stvara i što će da bude i za manastir Ulije na Kosovu, Svetu Petku. Tako da imamo više žanrova delovanja. Hvala vam što radite upravo to što radite i što ste zaista deo očuvanja naše tradicije, jer to je zaista za svaku pohvalu i za svako poštovanje. Hvala vam puno, to ste jako lepo rekli. I još jednom hvala vam što ste bili moj gost ovoga jutra, evo premijerno. Ja verujem da ćemo nakon ovog gostovanja imati dosta razloga za dalju saradnju i za dalje gostovanje. Biće novih tema. Hvala vam najljepše. Hvala veliko. Poštovani gledalci, bila je to divna Bisenija Tereščenko, diplomirani slikar, master zidnog slikarstva, odsek mozaik. Evo zaista smo imali prilike da čujemo sjajne teme i evo još jednom ću iskoristiti priliku da ponovim savjet koji je Bisenija dala svim roditeljima i ljudima koji imaju decu u svom okruženju. Budite vetar u leđa vašoj deci, slušajte njihova interesovanja, njihove afinitete i zaista bodrite ih u onome u čemu sutra, upravo poput Bisenije, mogu biti najbolji. Mi smo stigli do samog kraja današnjeg druženja. Ja vam naravno želim lep i prijatan ponedeljak i uspešnu novu radnu nedelju, a vi naravno ostanite uz nas i uz naš program. Hvala vam na pažnju.